Ljudi, pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi. Evo me u još jednom videu, kratkom ali slatkom. Mislim danas da će biti i zadnji, jer ide 6 sat još malo, a ja ću ići doma odmorit malo i tako. Ili do hotete možda odem, danas sam se nasnimao stvarno. Mislim, imate šta gledat, pogledajte današnja videa, ako nije naravno, ko je, hvala vam isto. Tako da, šta da vam kažem, ljudi moji, zima je, poslije sad već zima, ja kad sam izašao nije tako bilo, ja sam i tako, šta da vam kažem, ljudi moji, gledajte me, pratite me, pogledajte vi ovo, stvarno odlično. Hoću vam samo reći, sve u redu, da, tak danas je možda čaj ću popit, kad dođem doma popit ću čaj topli, da se ugrijem što prije, jer nije to baš toplo. Zima je dosta vani, trebamo paziti na zdravlje, naravno, i mi ćemo se naravno vidjeti u idućim videima, pa koji će biti vjerojatno sutra, ako ne uzmem sutrašnji baš dan odmor, vidjet ću, nedjelja je sutra, vi mi uživajte, ljudi moji, pozdrav!